Znaš da sam ja izmislio selfije? Ja sam stalno sebe sliku kad sam djelac. Ja imam selfie iz obojske. Ma ne, ja tako pišem ko Markis u Markis. Ono namjerno radi. Ja sam znam jednu babu koja ih je skidala vazdušnu pušku. Nemoj me pitaš da ja filozofiram, ja sam ti najbolje kad pričam pričice. Dejan Tiago Stanković. To je ime pod kojim pišem. Već sam svašta bio, sad sam pisac. U 21. veku više nije bitno odakle si, nego je bitno gdje se osjećaš domaći. Po mom iskustvu, mjesto gdje se najviše osjećaš domaći je tamo gdje dobro vladaš jezikom. Ja imam sreće pa vladam dobro sa jedno tri jezika, našem još jedno dva, tako da se ja osjećam prilično komforno i u Lisabonu i ovdje, pa i u Zagrebu, pa recimo i u Londonu, pa i u Americi. Nisam ja imao nameru da se bavim prevođenjem, nego mene prevođenje zateklo. Jer sam učeći portugalski u nekom trenutku shvatio da ti učiš govorni jezik, a da ne znaš da pišeš, čitaš, i onda sam naravno počeo da čitam, pa onda novine, pa onda knjige, i kad sam shvatio, kad mi je dopao Saramagova prva knjiga u ruke, ja sam posle par stranica shvatio da to je jedna odlična knjiga. Tada on još nije dobila Nobelovu nagradu, ali da ja, da bih je pročito, treba da je praktično prevedem u glavi. I onda sam ja umjesto da prevodim u glavi, seo za kompjuter i svaku rečenicu lepo preveo. I onda mi je to dobro ispalo. Nekih 7 godina potom sam uzeo Prokletu avliju i rekao, ajde sad da probam ovo. I onda sam prevodio i onda i to dobro ispalo, pa smo i to uradili. Nije to bez vraga, odnosno činjenica da se ja, a to sam tek naknadno primetio, jedino i bavim identitetom izmeštenih ljudi. To je meni izgleda specijalnost. Prve su mi bile priče o Lisabonu, gdje su na kraju svi ti likovi u Lisabonu, uglavnom neki ljudi koji su izmešteni, uglavnom neki imigranti, slabo se koji tu domaći pominje. Ili kad sedim sam kod kuće, javim se na telefon, meni se često desi da se javim na pogrešnom jeziku. Recimo kad je mrak, da se probudim, da počnem sa nekim da govorim na pogrešnom jeziku. A, ovo se zvalo Osma. Ja sam ovdje išao samo 2 godine školovanja, znači prvi i drugi razred, ja sam bio žrtva onog usmerenog obrazovanja. To me odredilo odakle sam. To je bilo ono vrijeme novog talasa i tih stvari. Od Njegošom Ulikom devojke idu i tako. Deo priče iz odakle sam bila, više nisam, su originalno pisane na portugalskom. Sve one koje su bazirane na istorijskim dokumentima koje sam ja našao originalno na portugalskom, su praktično pisane na portugalskom. I to su portugalske teme, to su kraljeve iz 14. veka, to su lokaliteti, to je besmisleno pisati ga izvorno na srpskom kad se o nama ne radi. Čak sam ovaj, recimo, roman Estoril, u kome se govori puno jezika, ja bih volio da imam jednu verziju gdje su svi dijalozi na onome na kome, znači kad govore dva Rumuna da je na rumunskom, kad govore dva Francuza ili neko govori francuski na francuskom, a da onaj deo koji ja pričam može da se menja. Ja ne znam tačno da kažem šta je arhitektura za mene bila, pošto sam ja za arhitekturu studirao po nekoj inerciji. Apsolutno ne mogu se setim kada ni zašto sam odlučio to da radim. Samo sam znao, ja sam bio ovako prilično dobar đak u svemu i onda kako nisam imao ništa, nigde se nisam udubljivo, posebno svuda sam imao dobre ocene, onda kad je došlo vreme se bira, ja nisam znao šta. Ja sam odavde otišao prvi put 1989. godine i otišao sam za London, to znači apsolvirao sam te godine, nisam imao ni jedan ispit više da slušam, imao sam puno da polažem, a ja sam kao otišao neku praksu preko leta, jer je u to vreme bila neka veliki procvat pod Tačerkom u Engleskoj, pa su bili velike izgradnje. Kad sam ja tamo stigao, ja sam uletao još u taj talas velike izgradnje, još se crtalo rapidografima. Puno sam ja građi proučio da bi taj roman se rodio. Ja sam pročitao jedno 17 telefonskih govornica materijala. Punih. Što novina, to žurnala iz epohije, to svega, slušao radio iz epohije, snimke, stvarno sam se potrudio. Među tim stvarima je bilo vrlo zanimljivo taj deo o špijunima, pošto su ti informacije o špijunima prilično onako netačne, tu svi lažu, neprekidno, a posle rata tek. I onda se dogodi da, poretko vrlo, da imaš isti događaj koji se zove istog dana u tri verzije koje su kao da su sa tri planete, a ne od istom čovjeku na istom mjestu. A onda sam se vratio ovdje kao do zadnjišnje fakulte, nešto sam ga polu završio,
I onda je ovde počelo da se kuva. Moji drugari su još bili u Londonu, ja sednem, nisu mi rekli činjenica da počela kriza tamo, to su zaboravili da mi kažu. I ja u drugom naletu otrčim tamo i shvatim da srećem svoje bivše kolege Engleze po radnjama kako prodaju garderobu. Svi pogubili posao. I onda sam nešto radio po kafanama. Mi jesmo bili izbjeglice, ja nisam tražio izbjeglički status samo zato što mi je bilo sramota. U stvari, ja sam pošao od ideje da je taj mali Gabi poslužio kao model za malog princa. To nije nemoguće jer je taj Saint-Exupéry u to vreme bio u Portugalu, u Estorilu, odsedao u tom hotelu, znamo koliko dugo je bio tamo, znamo kako je došao, kako je otišao, puno je o svom boravku tamo pisao. Njegove reči, on se pojavljuje kao ličnost u knjizi, u romanu njegove reči su njegovi citati. Ali špijunski roman mi čak nije bila ni prva linija. Prve su bile Dučić i Crnjanski. Ja sam se setio svog tog perioda, posebno mi je bilo dirljivo prošle godine kad je bila ova izbjeglička kriza i kad sam ja išao dole da razgovaram s ovim sirijskim izbjeglicama. To je jedna pristojna srednja klasa koja je otišla negde, mi smo za razliku od njih otišli avionima, mi smo uspeli ove da prevarimo. Na graničnom prelazu smo uspeli da ih prevarili, smo mi došli tu u turizam. Inače ne bi nas pustili, mog aviona većinu nisu pustili, iako tad nisu bile vize. Prevođenje knjiga, ja sam prevodio samo ono što se meni, samo one knjige koje sam najviše voleo u svakom jeziku. Znači, ja sam preveo 4-5 knjiga mojih omiljenih portugalskih i još toliko 3 naše na portugalski. To su Nadrinić Uprija, Proklet Andrija Andrića i poslednji, ali meni jednako drag, Kad su cvetale tikve, Dragoslav Mihajlović. Ja kad sam bio u toj Engleskoj, meni ništa od tih ljudi i te države nije trebalo. Ja sam za sve bio spreman, zaradiću, samo nemoj me dirati. Ja sam se samo plašio one imigracione policije da me ne uvati i istaraju me. A ja sam se tamo snalazio, ja njima nisam bio na teretu, ja sam privređivao. Njih je strah kad im dođe neko će im bude na teretu. Ja sam čovjek, mi smo svi privređivali, niko nije bio na socijalnoj pomoći. Nismo mogli, nismo imali uslove za tako nešto. Svi smo se snašali, to su sve sad uspešni ljudi. Moj se susret sa Ramagom dogodio tako što sam ja izdao knjigu i preveo knjigu i onda je počelo bombardovanje Srbije i onda sam ja lepo njega pozvao telefonom i zamolio ga da se on izjasni protiv toga što je on jeli i učinio. A to je bilo baš godine pošto je dobio Nobelovu nagradu i to je ovde prilično odjeknulo i nigde više. Posle bombardovanja su oni imali nekakav susret prevodilaca, Saramago izabrao 5-6 prevodilaca i zahvaljujući toj moj intervenciji ja sam se našao između tih 5-6 prevodilaca, inače se ne bih našao. Tu se uzimaju ozbiljni prevodioci za engleski, za francuski, ne za naš jezik. I mislim, zato što je on duševan čovek, zato sam ja išao sa njim, bio sam recimo 7 dana u Toledu na nekom radionici gde smo zajedno prevodili njegove komade. To je izuzetno bilo zanimljivo i jedinstveno iskustvo, to se ne događa dva puta u životu. Ja sam rešio svoj problem u Londonu tako što sam se ženio. I to je tako što sam počeo da se zabavljam svojom bivšom ženom i on se rekao, aj se udari za mene za papir, on rekla ajde i mi se uveđali, upoznali smo se 1. januara, venčili smo se negde početkom marta, znači februar ima 28 dana. Vrhunsko, brzo je venčanje, a posle smo imali 2 dece i bili u braku, mislim, 18 godina. To ona zna tačno datume, mogu da pitam. Ali mi smo jedno 18 godina bilo, to je bilo za papire. Ja sam se sve vreme bunio, rekao, bolje da sam ti platio na početku na 2 soma, što se tad plaćalo tim ženama se udaju za tebe, nego što sam posle ceo život okao slivezni, dan danas smo najbolji drugari. A jednom prilikom je bio neki susret pisaca u Lisabonu i ja sam prevodio svim tim piscima neka dela. To su bili pisci iz sve Evrope, bilo ih je nekoliko stotina. I naših je bilo iz bivših republika nekoliko. I onda se ja s njima stavio i pričao i Saramaga su uveli i poveli su ga. On je bio već stariji čovjek, poveli su u Vrunu gužvu i on je hodajući natrčao na mene i valjda video poznatu facu i obradovao mi se, zagrlio me, izljubio me i ja sam imao svojih 3 minuta slave potpuno nezasluženo. Moje sećanje Londona nije uopšte kao imperijalne prestonice jer smo mi živjeli u tim nekim krajićima Londona, ne znam, na Hampsteadu, na Golders Green, ne znam, gore na, kako se zove, ono, Maida Vale, ne znam, pa na King's Road, pa igrali smo tako u raznim krajima koji su u stvari kao seoca. Tu je onako, ne znaš ko ti je komšija, s kim piješ kafu, svuda ima neka ona
celebrities koji se tako sa svima poznaje, jer on je, ne znam, meni je bio Bob Geldof lokalni celebrity neko vreme, pa mi je umro Freddie Mercury par kuća od mene, ispred kuće smo imali one velike, one svi sa svećama stoje. Prokleta avlija je jedna lepo ispričana priča koju svako praktično može da razume na vrlo jedan klasičan način ispričana priča. A Ivan Drinić Uprija. I to je, uopšte nije teško za prevođenje, to je toliko perfektno da tu nema šta da se interveniše. Što je bolje napisan tekst, to se bolje prevodi. Zato ja sve što pišem, napišem na jednom jeziku, pa ga prevodim na drugi i dok ga prevodim na drugi, ja ga čistim. Ja na kraju uvek imam po dva dela na dva jezika koje se neznatno razlikuju. Ja sam se vratio tek 94. kad mi se već rodio sin, stari, vratio sam se ovde jer me je bilo malo sramota da ne diplomiram, imam decu. Pa sam ovde otišao na fakultet i na brzinu to nešto izrešavao, što sam učio, što sam isplakao profesorima na ramenu. Ja sam socijalni slučaj, imam dete, neću imati diplomu. I oni su i obećali su mi da neću se bavim ovom arhitekturom. U Srbiji pod našim uslovima nemoguće baviti se profesionalnom književnošću. Mislim da to niko ne radi. Svi žive od nečega drugog. Apsolutno je neizvodljivo. Pa nema dovoljno čitalaca. Mislim da se izdaje nekoliko knjiga dnevno, pa opet ne bi, da svi kupuju iste knjige, pa ne bi opet imalo. Znači, to vremena Jugoslavije je bilo, ne znam, izda se za lektiru, pa on godišnje proda, Branko Ćopić proda prvo izdanje 17.000. Moja publika je najviše 25 miliona dok se ne prevede. A kad se prevede, u mom slučaju, to su autorski prevodi, pa znači ja još imam isto tako jedno, možda 200 miliona sa portugalske strane, sve zajedno. Potencijalne publike od koga pola živi po džunglama Brazila i po Africi. Ja sam u Lisabonu prvi put bio negde 95. godine, kada moj sin trebalo se rodi i odmah se to meni dopalo. I onda sam ja poželao tamo budem, međutim i kad smo se iz Londona iseljavali, mi smo se iselili tamo gde nam je bilo najzgodnije u tom trenutku, a to je, mi smo imali malo dete, to je bilo to neko se na severu Portugala, nekako imanje vinogradarsko koje je imao moj pokojni tast, onako šarena brda sva od vinograda, to je čak UNESCO zaštitio, to je kao nešto novo lepo. Pa sve isto koji ovde, samo se ima više para, pa ovde onaj ko bi kupio knjigu, a ovde nema para, ta on je tamo i kupi. S druge strane, Mariza, portugalska pevačica, je više navrata na televiziji, tamo bila očarana svojim dolazim u Beograd i jako je tamo pričala na tim talk show-om, jer eto, baš sam se vratila iz Beograda, dolazila ovde da peva za poplave, ne znam šta. I sretnem ja jednom, kupao sam neke šrafove, nekoj onoj velikoj, za Black & Decker radnji, kad ona to kupuje nešto. Pa je rekao, slušaj, ja sam iz Beograda i tako dalje, oduševila se. Rekao, šta te toliko baš izrazito oduševilo? Ona kaže, pa meni oduševilo što mi napune dvoranu, a posle kad sam čula pošto je karta i pošto je prosečna plata, ja sam bila ponosna da sam uspjela da napunim dvoranu. I tu smo neku malu firmicu otvorili, prvo za neku školu jezika, pošto je Lucija profesorka jezika, onda smo počeli se baviti prevođenjem i onda smo napravili jednu firmu od jedno 15-ak ljudi koje sam ja na kraju njoj prepustio. Kažu Amerikanci, radi ono što voliš pa nećeš raditi ni jedan dan u svom životu. Elem, ja uglavnom sam veći deo života radio ono što volim, tako da mi uopšte nije bio problem ni tog, ni umaranja, ni radnog vremena. I drugo je kad radiš za sebe, onda ti bi trebalo bi radiš manje, a ti u stvari radiš više nego da kad radiš za gazdu, jer radiš ipak za sebe, a za sebe se najbolje povuče. A sad u ovo posljednje vreme lepota ovog slobodnog intelektualnog rada kojim se bavim, a to je pisanje knjiga, je u tome što sam ja u to u stvari radim kao neprofitnu akciju. Znači ja se ne nadam da ću bilo kakav dinar za to zaraditi i to mi je potpuno oslobađa. Nemam nikakve, nikome ne moram da se dodvoravam, pošto čito to neko ili ne čito, meni se isto hvata. A ja bih volao da čite. Okidač zbog koga smo se preselili u Lisabon kao porodica je bio taj što smo na tom selu, već nam je dete krenulo u nižu gimnaziju i ja sam onda shvatio da bi možda bilo bolje da ode malo u neku drugačiju školu gde ima malo više dece, gde ima različitije dece. To je bilo dobro jer su deca odradila sve gimnazije, srednje škole, od četvrtog razreda, petog razreda, osnovne, pa nadalje su sve odradili u Lisabonu. A sad ovaj jedan studirao u Americi, stariji, jako smo ponosni na njega, a ovaj drugi je još uvek u Portugalu, sad maturira i također smo ponosni na njega, ali ne zbog ocena. Znači, Nobelovcima ne može da se ukrade čitalac, kvalitetna publika,
zna šta traži kvalitetnu književnost. Ako hoćemo bolju književnost, bolje da obrazujemo narod. Naš problem je tome što ljudi, čak i kad odlaze u inostranstvo, odlazak u inostranstvo nije da odeš tamo, studiraš i vrati se ovde pun znanja, a ko gde si bio ne možeš da se setiš jer si mnogo učio. Ti kad odeš, čak ja mislim da je mnogo važnije da naučiš o to nekom društvu, da shvatiš njihove norme ponašanja, da shvatiš njihove vrednosti moralne, ono iza čega oni stoje, šta su protiv čega su, zašta su, i da to proučiš, pa možda i prihvatiš, ako ne u celosti, onda pa makar delimično, mada realno, ako su ove dobre, napredne zemlje, od njih treba učiti. Oni su ispred nas. I kad shvatiš da ima neko ispred nas, i kad shvatiš da ti imaš od koga da učiš, ali naučiš, ništa nije sramota. Ja sam 1000 svojih stavova promenio, 1000 stvari, od jednog provincijalnog, realno deteta koje pola stvari u životu koje postoje nije videlo. Kao da smo na dve planete, mi nikakve veze jedni s drugima nema, apsolutno. To su jedna potpuno... Interesantno je da se mi na kraju, to je sve deo jedne iste evropske kulture, ali mi smo na ekstremnim krajevima, mi smo za njih jako smo direktni, jako smo grubi, naši maniri su malo neispolirani, mi ne umemo da jedemo za stolom. A oni su nama mlaki, dosadni, nemaju strast. Ništa ih, sve jedno im je sve, osim šta se jede, na primjer. To je inače i najomiljenija tema u portugalskom društvu. Portugalci u svojoj zemlji, oni su prvo pod jedan malkicu usporeni, jer je takav ritam života, to je prosto mentalitetski. Nema nigde žurbe, u jedan sat popodne sve se zatvara, svi idu da jedu, apsolutno nešto ne računa se da će se dogoditi između 1 i 2, nijedan se telefon ne podiže, možda rade neke urgentne službe, ja ne znam da nešto, samo kafane rade. Svaki, oni nikada ne jedu između obroka, to je čarobno. Ja nisam veliki poznavalac poezije, da bi se provodio na Fernando Pessoa, neophodno je da se mnogo zna, jer i on je bio specifičan po tome što je on savršeno glumio 4 različita pesnika ili više. I niko nikada nije mogao da mu po stilski, on je bio toliko raznovrstan stilski i svaka mu je vrsta poezije savršena išla. Zato se on smatra, mnogi ga smatraju, najvećim poetom 20. veka. S druge strane, portugalski jezik je jako lep za poeziju. I šta god prevedem, to baš ne zvuči tako lepo kao na portugalskom, pa mi je to malo nešto što me malo sprečava, ali polaganica prevodim. Trenutno, kad god imam vremena, ne znam šta bi ja uhvatim neku brazilsku ili portugalsku pesmicu koja mi se dopada i prevedem, to bude dok imam vremena, pa prevodim 2-3 dana, 4, stavim je u neki fajl i jednog dana ću možda da objavim pesme prevedene u prolazu. Lisabon je moj, u stvari, omiljeni grad. To je retko gde na svetu može ti se dogodi, puno sam mesta bio, da ja baš svaki dan krenem peške negde i kažem, Bože, što je ovo lepo. Njihovo nebo je malo tamnije nego naše, malo, zbog nekih vetrova u stratosferi, i onda se to svetlo nad gradom čini potpuno drugačijim, i ta njihova boja, oke, roze i tako dalje, pa onda uz to plavo, to je baš onako lepo. A grad je užasno, baš izrazito organski, kao da je rastao sam, kao da je izrastao, obrastali, na brežuljci su obrastali, znači jedna se na kuću, na drugo naslonila, nešto se svi nešto međusobno potpiruju da bi po brdu se načičkali. Znači, to je jedan ozbiljan grad. On je na tom mestu već 3000 godina, 3,5. Najstarije stalno neprekidno naseljeno mesto u Evropi, a ispred njega su, ne znam, Damask, Jerusalim, neki u Kini, Indiji mesta. Beograd bi možda mogao da bude i starija lokacija na kojoj su živjeli ljudi, sigurno jeste nego Lisabon. Prvo su ovde došli ranije Homo sapiens, tamo su ostali poslednji neandertalci. Ali Beograd je u više navrata raseljavan. Mi smo imali te ratove, čak smo u 17. veku imao kad je ostao samo ludi nasta da se šeta gradom sa kerovima.
Ali tu sam se rodio, to je druga stvar. Evo sad kad smo bili tu ispred škole i kad ova velika galama, onda se ja setim, ja sam živio u Cetinjskoj ulici na prvom spratu preko puta politike i noću kad je vrućina, otvorim prozor i spavam i stoji ispod prozora politike kamion i celu noć brndaju tovare one, za unutrašnjost novine i crn ti jastu koliko ono zagađeno. Meni je to najbolje za spavanje. Dan danas kad god me neko stavi u takvu situaciju, tipa na Željezničkoj stanici, na gde je galama i gde je smrdi na izduvne gasove, mi se odmah prispava. Druga stvar je, recimo, miris ovih lipa. Nedavno su sad bili ovde. Meni se čak gde se izađem ovde gde stanujem, pa izađem na sred ulice, tu nema nigde se ne vidi lipa. A ti je mirišeš kao da si ispod nje. I izuzetno me nervira arapski, pošto odem u Kairo i posle 3 meseca 4 reči naučim. Ja na drugom nekom jeziku progovorim. Tamo još nisam uspio da isprebrojim koliko imamo suglasnika. Recimo, H ima 1, 3, meni je to kao kad strancima kažeš Č, Č i Š, to je njima skroz šećer, šešer, šećer, isti vrag. A ja naravno njima neko kaj, i onda samo kaj, ne mogu, ne umem. Stvarno je dom tamo gde imaš nekog da te sačeka na aerodromu. Mislim, to je stvarno tvoj pravi grad. Ti imaš mrežu gde će neko dobrovoljno da se prijavi i da dođe po tebe, to je stvarno onda tvoj grad. Mislim, ja mislim da je to jedan razlog zbog čega Beograd, uz sve to što mi ovde klima teško pada ili vruće ili hladno, ja sam se navikao na ono tamo malo mlaki u klimu. Beograd mi je ipak dom. Sa snegom i vetrom i košavom i svim ostalim. Ja znam tačno. Ja prvo, kad uđem u strani grad, to imam potpuno metodologiju, ja prvo, prvih 3-4 dana, prvo ne izlazim uopšte, ja nigde ne idem na kratko. Znači, ja najmanje mesec dana na svakom mestu. I sad imam jedno 5-6 destinacija širom sveta gde se ja tako seljakam. I gde radim? Meni je najvažnije kad dođem u novi grad, prvo komšiluk da naučim. Znači, ja se prvo na tom negde nađem, ja prvo proučim gde ću ja da stanem, uglavnom stanem kod nekih prijatelja, ko hoće me trpi. Prvo ja tu nešto ispipkam po komšiluku, pa gde je pekara, pa gde može se doručkuje, pa gde ne može, pa se šeta po komšiluku, pa se prešpartaju te ulice, dok ne naučim gde je svaka radnjica i tako dalje, i onda malo širim krug. Za svaki jezik, osim za srpski, osim za naš, svaki mi se malo zarđa kad izostanem iz te zemlje. I onda sad me deca se posebno šale na moj račun prvih, recimo, nedelju dana kad se vratim u Portugal, onda zvučim kada sam sišao s broda. Ja zvučim kao da sam juče stigao. Znači, potpuni stranac, kao kućna pomoćnica. Bolje zvuči ova naša kućna pomoćnica iz Ukrajine nego ja. A ja sam kao, to mi posao. Ali i onda posle nedelju dana se to sve sredi. A jedan od recepata mi je da odem pa da živim život svojih domaćina. Znači, odem kod svoga brata, on je nešto u Americi, ima neku preduzimačku firmu praktično, nešto gradi tamo. I onda njegov su majstori svi Meksikanci, ja volim s njim da odem na gradilište da vidim kako ti Meksikanci rade tamo, šta ima. Pa recimo, kad odem sada u Kairo, onda tamo je drugar koji tamo živi, on je diplomatska supruga, njemu je jako dosadno tamo i ja njemu dobro dođem, on bi mene stalno držao tamo. Mnogo lepo. Brlo sam zadovoljan, ko u ruskom romanu. Kad ti dođe onako porodica, pa sedi beskreno. Došla je sestra od tetke, nije mogla se uda u svom okrugu, pa je došla ovde nađi, pa sedi 6 meseci i čeka da nađe muža. E, tako ja odem i tako potpuno živim tuđe živote. Mnogo volim i da drame oko tih mera štednje, pošto oni i sa tim merama štednje, koliko rade, super su plaćeni. Realno. Eto, to je moja mišljenja. Oni koliko rade, fenomenalno su plaćeni, kako rade. To je sve traljavo, to se sve nešto. Tu svi rade za šesticu. Za 6 minus, ako može da se uradi, da slučajno ne dobiješ 10-ku, da se slučajno ne preradiš. Svi ljudi u svojoj zemlji su razmaženi. A kad ti odeš u drugu zemlju, mislim, kod meni, ja svi ovi ljudi sa kojima se sarađujem, svi su stranci. Imam Ukrajinku ovu, u firmi mi je većina stranaca. Pošto je bila jezička firma, bilo je logično da bude većina stranaca. Ili ova siromašna deca sa sela koja nema tata da im da, pa on mora da radi. To je ono što sam ja bio u Engleskoj, u stvari jeftina radna snaga, ali sam mogao puno da radim, pa onda zaradim isto koji ovi, samo malo više radim. Situacija je ub bene ibi patria, gde si, tamo ti je dobro. Mislim, moje deci će Srbija biti kao što je meni, ne znam, Vojvodina, odakle mi je majka.
meni je drago da tamo odem, osjećam ja neku vezu sa time, ali retko odem. Mislim, oni će ovde dolaze dok je mene, posle će mi se dogodi dan po dva, po da dovedu porodicu. Nisu oni odavde. I bolje što nisu, a to je da ovde postoji jedan dugoročna, kao planirana politika negativne selekcije. I negativna selekcija ne proizvodi pozitivne rezultate, nažalost. I negativna selekcija onda jedni drugi ljudi ovde guše, ovde je mala bara, puno krokodila, neki ljudi koji bi možda bili korisniji ovom društvu nego negde napolju, su možda negde napolju, ne ispunjavaju pune kapacitete ili makar žive pristojno. Moje deca imaju tu malu nesrećicu da imaju naše prezime i tako izgled kojim se ističe među Portugalcima. I oni su, čini mi se, bili nekom trenutku malkice izloženi nekoj diskriminaciji, jer da nisu, oni ne bi bili toliko osetljivi na to. Moji sinovi se ne osjećaju kod kuće 100% ni ovde, ni u Lisabonu. I onda je zanimljivo kako ovaj stariji posle 2 godine u Americi se brzo pretvorio Amerikanca, pošto je to jedna božanstvena kultura koja u novog sveta, koja guta sve nove, koja je izgrađena na identitetu do ovih doseljenika. Pa ovde su ljudi mnogo zavisni od dnevno-političke situacije koja nikako da se popravi. U nekim stabilnim društvima je nekako normalno da ti s godinama život bude bolji, da više zarađuješ, da manje radiš, da nekako ti bude udobniji život, radiš ono što voliš. Mislim, ja sam svoj život sve po planu, sve po spisku. I sad znam i otprilike kuda idem, ne bi to sa vama podelio, ali ja imam otprilike ideju kuda idem i šta hoću. Jer važno je postaviti te neke gornje granice, odnosno postaviti otprilike cilj, pa čak i ako ne dobaciš do cilja, važno je da stalno ideš u istom pravcu. Problem sa starim zemljama kao što je Portugal, pa i Engleska, ali Portugal još više, je da su to stara društva u kome važe neka stara pravila ponašanja, praistorijska iz 11. 12. veka, ništa se nije menjalo, iste su porodice na vlasti, isti su ljudi, isti su novinama, iste prezime na vuku od kad postoje novine, a postoje mnogo ranije nego ovde. Znači, to je jedno društvo gde se znaju pravila, gde si ti u stvari najveći posao obavio ako si se dobro rodio. Oni čak imaju taj izraz, dobro se rodio kao dobro se ženio. Pod jedan, umetnost je neka potpuno posebna realnost koja postoji odvojena od naše realnosti. I u toj realnosti meni je jako najlepše kada u drugim ljudima svojim suvim rečima, slovima na papiru, uspem da izazovem osjećanje. Znači, lakše je čoveka rasplakati nego nasmijati. Vrlo često ljudi ostanu na onom nekom prvom sloju i ne primete neke donje slojeve, to zavisi od čitaoca, a vrlo često otkriju neke slojeve za kojih ja nisam bio svestan. Na major part do seu kursu, u riju Drina kora través da gargantaš apertadaš, entre serras abruptas, ou profundos desfiladeiros da ribas escarpadas.